Snažna podrška Rusije. Srbi, možete da se oslonite na nas. Ambasador Rusije iz Srbije Aleksandar Bocan-Harčenko izjavio je da Srbija može da se osloni na Rusiju u pogledu situacije na Kosovu i Metohiji. On je istakao da će dve zemlje nastaviti da koordiniraju stavove po svom pitanju. Po ovom pitanju. Ljudi u Srbiji znaju da uvek mogu da se oslone na Rusiju, bez obzira na ozbiljne izazove za našu zemlju u kontekstu konfrontacije sa NATO-om, koja nam je nametnuta. Nastavljamo da učestvujemo i u rešavanju aktuelnih međunarodnih kriza, uključujući i na Kosovu. Navodi se u tekstu objavljenom u časopisu, prenosi agencija TASS. Kako je rekao Bocan-Harčenko, Rusija će nastaviti blisku saradnju sa Beogradom u odbrani zakonskih prava Srbije u vezi sa Kosovom i Metohije.